situacija da nekad se, naravno, i do dan danas postoje sve neki sukobi, problemi, ali vidimo koliko... Dragi gledalci, vidite i sami da je, hvala Bogu, ove godine blagodatni oganj sišao i da zajedno sa svim ljudima koji su tamo, da takođe imamo tu radost da smo prisustvovali i blagoslov ovogodišnjem silasku blagodatnog ognja na Veliku subotu u Jerusalimu. I sad vidimo da mnogi ljudi pale sveće, kao što smo rekli, 33 simbolički, i da će dalje da odnesu to svojim bliskima. Hvala Bogu, ali ne možemo mu se dovoljno zahvaliti na radosti koju imamo i na blagoslovu koju imamo što ovome prisustvujemo, jer je uvek taj strah. To nije sumnja, to je strah. Šta ako se ne pojavi, šta će biti sa nama? Kažemo, dobro,